Гледате Еден на Еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Тоа е стварно феноменален осјećaj. И онда, наравно, након што они тоа објаве, онда крећу новинари бомбардирање. И добиеш од них мејл са, не знам, десетак страница шта требаш обавити до тог датума. Aha. Значи, ти мораш до одреженог датума узест мјере укројача, узест мјере за прстен, узест ко долази, ко има и презиме, карте, авионске, хотелске собе. Значи, све то, значи, то е изорганизирано до милиметра. Ту нема грешка, ту не може доћ нико ко није, ко се не зна ко долази именом и презименом, најава, сваки има своје место, своје сједало. То је, мислим, стварно процедура и сам тај догађај је невјероватно, мислим, стварно, не знам што та би рекао, три дана, стварно, осјећаш се почашћен и након тога си дођеш, не знам, дођу твоји клинци, твоји пријатељи, дођу тај музеј и виде твоје ствари, твој дрес, твој лопту, твоје неке сувенире и то је, стварно, и онда... A ti si živ, znaš, mislim, to putno znači živom čovjeku. Točno. Znaš, kad nekoga posmrtno prime, znaš, to nema tu težinu. Kad neko to doživi, to je veličanstveno, stvarno. Ja sam, neizmjerno sretan i ponosan što sam to doživio i to je stvarno nagrada meni za trud, za sve što sam u životu napravio. Jednostavno, to je jedna... I najbolje od svega šta sada do kraja života imaš tamo pristup besplatno kad god hoćeš, karata koliko god hoćeš i nakon, ne znam, bija sam lani i onda na kraju primanja kaže sad molimo sve Hall of Famere da dođu na binu i onda si ti taj koji izlazi na binu među svima i to je jedan osjećaj koji ne znam uopće kako bi ga opisao.